Danas će biti borba između dve boje, roze i crne. Koja od njih će biti bolja? Još ne znamo, ali smo sigurni da će to biti mnogo zabavno. Wow, devojke, koliko hamburgera ste dobili? Ja sam dobro vaspitana, pa ću uzeti pribor. Baš je sočan. Odlično miriše. Zamisli kako je ukusan. Ema, pazi, ovo pače veličina tvoje glave. Hej, Lili, hoćeš li mi pomoći? Treba mi kečap. Možeš li da ga potražiš? Aha, sad ću naći. Gde bi mogao da bude? Dok Lili traži, smislila sam šalu. Ovaj gumeni kvadrat mnogo liči na... Pitam se da li će Lili primetiti razliku. Hvala, Lili. A ti počni da jedeš svoj hamburger. Tačno, sad ću da zagrizem najviše što mogu. Nešto nije u redu. Ovaj sir je baš čudan. Ne, moj hamburger. Ema, ti si za sve kriva. Okay. Kakva gadost. Muka mi je već od pogleda na njih. Ne brini, sve će biti u redu. Hajde da vidimo šta sam ja dobila. Što? Ovo izgleda odvratno. Pa šta da se radi? Moramo da jedemo. Imam kašiku kod sebe. Izvoli. U redu. Daj mi ovamo svoju kašiku. Jadna Lili. Ne mogu ni zamislim kako se sad osjećaš. Drži se, dušo. Ne, neću to pojesti. Lili, kako se to ponašaš? Ups, nisam namjerno, izvini. Fuj, odvratno. Miriše super. Je li to čokolada? Probat ću malo. Zamisli, to je stvarno čokolada. Mnogo je ukusna. Šta? Okay. Ovo stvarno liči na san. Čekaj, stvarno miriše na čokoladu? Kašika mi više ne treba. Želim da turim usta najviše što mogu. Oduševljena sam. Šta hoćeš, Ema? Da se podeliš sa mnom? Nema šanse. Nisam znala da si tako pohlepna. Umjesto da me osuđuješ, bolje počni da jedeš svoje hobotnice. Sudeći po izrazu lica, Ema nije srećna zbog toga. Mislim da će povratiti. Ova hobotnica je tako ligava i lepljiva. U redu, prvo ću je liznuti. Fuj, ne, nema šanse, neću to jesti. Moram da idem. Stani! Prvo pojedite hobotnice, a onda ide svojim poslom. Rekla sam ne teraj me. Jao, šta je to? Ema, to je sve zbog tebe. Moje lizalice je vrlo malo. A moja je baš velika. Ema, hajde da se zamenimo. Ne, to nije povoljno. Pa dobro, jedi svoju crnu lizalicu, a ja ću brzo da pojedem svoju. Stvarno si brza. Da vidimo koliko ćeš brzo pojesti svoju. Tako je velika, nećeš ih pojesti ni do sutra. Jao, to je stvarno dugo. Čekajte, imam ideju. Znam kako ubrzati proces. Gledajte. Samo sam ja mogla to izmisliti. Da se to osjeća. Miriše na gar. Ema, tvoja lizalica se jako nagrela. O Bože, ne samo lizalica, već i moj jezik. Moram nešto da uradim. Hvala ti puno, Lili. Slatki sok, šta može biti bolje? Vreme je da se osvežite. Kako je prijetna. Čak i na dodir. Jedva čekam da je probam. Treba samo da otvorim poklopac. Jao, ne mogu da je otvorim. Trudim se, ali neće. Pokušat ću zubima. Hej, pazi, polomit ćeš zube. Ništa ne pomaže.
stvari, čekaj. Probat ću da je potresem. Pazi, prskaš me. Vidiš šta si uradila? Prosula si sav sok. Ostalo je vrlo malo. Ovdje ima jedan gutljaj. Bar nešto. Eto, sve sam popila. Flaša mi više ne treba. Sada je red na mene. Lili, pogledaj kako se lako otvara poklopac. Jedan pokret i to je to. Okay. A sad gledaj kako ću da uživam. Nisi trebala da me zadirkuješ, ali pošto si tako bezobrazna, smislila sam prank za tebe. Vidi, to je previše podmuklo osveta. Vidi na što sad liči Ema. Baš me briga, popit ću ono što je ostalo. Daj mi to je moj sok. Vraćam ti. Kako si smela da mi oduzmeš flašu? Devojke, prestanite da se svađate. Ne zaboravite da ste pre svega drugarice. Upravo si. Najbolje smo drugarice. Izvoli, Ema. Pa, devojke, ova runda će biti mnogo oštra, ako razumete na šta mislim. To su kaktusi. Kako ćemo ih jesti? Pokušat ću to da uradim. Jao, to boli. Moram nešto da smislim sa ovim iglama. Imam ideju. Obrijet ću taj glupi kaktus. Ema, uspelo je. Sada na kaktusu nema igla, možeš ga jesti. Sad ću da probam. O ne, to je najgore što sam ikad jela. Fuj, odvratno. Imam bolju ideju. Samo ću da zabijem slamčicu i popit ću sok. Ne mogu ovo da gledam, fuj. Wow, toliko žvaka! Imali ste sreće, devojke. Vidi, imam crnu žvaku. Izgleda super. Jedva čekam da je probam. Vrlo je ukusna. A sad ću da naduvam balon. To je uvek tako zabavno. A meni je zabavno da bušim balone. Ovako. Lili, opet si sve pokvarila. Sad mi je sva žvaka na licu. Nema veze, to je mnogo zabavno. Sada je red na mene. Moram da ti se osvetim. I već sam izmislila kako. Lili nema pojma šta je čeka. Uživaj u žvakanju dok možeš. Ja ne mogu prestati da jedem ovu divnu žvaku. Želim da bude beskrajna. Odlično, gotovo je. Ovo je najbolji prank na svetu. Sad ću naduvati najveći balon na svetu. I već te odnosi u nebo, draga Lili. Zajedno sa stolicom. Ćao, drugarice. Hvala vam puno na gledanju. Pamtite da mi mnogo volimo da snimamo challenge za vas. Zapratite naš kanal da ih ne propustite.